Udruženje poslovnih žena Srbije realizovalo je projekat Beogradske preduzetničke ikone i mlade nade Zmajice u inovacijama u partnerstvu sa gradom Beogradom uz podršku Kabineta ministra za inovacije i tehnološki razvoj, a u okviru programa podrške razvoju i promociji ženskog inovacijonog preduzetništva za 2022. godinu Vlade Republike Srbije. Mnoge dobitnice priznanja Cvet uspeha za ženu Zmaja do sada smo predstavili kroz podcaste, publikacije i filmove udruženja, a ovoga puta prikazujemo neke od beogradskih Zmajica, njihove priče o inovacijama i važnosti nagrade koju su dobile radi promocije i ohrabrenja ženskim inovativnim biznisima kroz primere dobre prakse. Bilo koja nagrada, posebno nagrada Udruženja poslovnih žena, mi mnogo znači i to je jedna inspiracija i motiv da možemo još više i još bolje, još kvalitetnije i u neverovatno teškim situacijama. Biti član, biti deo tog tima, tako uspešnih, finih, kvalitetnih po svakom osnovu žena, poslovnih žena, to je poseban blagodet. Pa internet smo imali i pre toga, ali ni dovoljno, ni blizu onako kako smo za vreme korone pojačali po raznim osnovima i sve one stvari koje su nam otežavali prodaju smo se trudili da otklonimo i da internet prodaje bude neuporedivo jača. Uveli smo nove linije koje do tada nisu bile aktualne, neke linije koje smo imali stavili smo malo sa strane, na primjer biznis luk koji tada nije bio atraktivan i aktualan jer se radilo od kuće ili se nije radilo uopšte, a uveli medicinske uniforme, maske i tako dalje. Moja struka kao inženjerska u svakom slučaju podrazumeva inovaciju i to je stalna inovacija. To je jedan proces gde vi na određen broj godina, a smatra se da je to između 3 i 5 godina zasigurno neophodno da inovirate svoj rad. To su zapravo standardi rada, protokoli rada i prevashodni softveri na kojima radimo. Obzirom da smo vezani za softvere, softveri nam menjaju i neki protokol i samim tim ta stalna inovacija je prisutna kao neka neophodnost u inženjerskim strukama. Meni je naravno značilo to da je to priznanje da sam dobro radila, da je moj ceo ovaj trud, rad, ideja, biznis plan, sve što sam postigla 20 godina primećen, da je primećen kao kvalitetan, kao poseban i da sam se istakla u nekom mnoštvu dobrih primera prošle godine kao možda jedan od najuspešnijih i najboljih primera. 30 godina mi se igramo u stvari sa tim inovacijama jer je čokolada vam daje neverovatne mogućnosti da pravite razne ukuse, neponovljive, da kombinujete i slatko i slano i kiselo i ljuto, nekada i naravno da pogrešite, ali lepota je u toj inovativnosti koja vas u suštini tržište vas i tera da stalno osmišljavate neke nove ukuse, da prosto ne budete dosadni. Moram da kažem da sam ja dobila specijalnu nagradu za društveno odgovorno poslovanje našeg preduzeća Artiva, ali ne mogu uopšte da govorim to u prvom licu. Prosto iza mene, iza premijer čokolade stoji tim od 40 ljudi koji su se zaista maksimalno uključili i uvek se uključuju sve naše akcije. I ne volim to da ističem, ali možda smo mi bili kamenčić u jednoj lavini ljudi koji smo pokrenuli tim svojim akcijama i koji su se uključili i uključuju se u sve naše akcije, jer mi uvek težimo da pomognemo onoj najranjivijoj populaciji, a to su naša deca, koji zaista, ako i mi ne pomognemo, nema ko drugi. I nakon svih tih akcija koje smo, da kažem, sad je to popularno reći društveno odgovorno poslovanje, ali mi se time bavimo od kad postojimo. I na kraju kada vidite te osmehe i to zadovoljstvo dece kojima ste bar malo olakšali ili zasladili ukus obzirom, zasladili život obzirom čime se mi bavimo, zaista meni veća nagrada ne treba. Ja mogu da kažem za sebe da imam sreću što sam u centru inovacija. Zapravo, moj posao je vezan za to da pomažem firmama da se digitalno transformišu i s obzirom na tu poziciju morala sam sama da ulažem u svoje sertifikate međunarodne za management consulting, potom za konsultanta za digitalnu transformaciju Austrijske privredne komore, tako da sam ulagala u sebe kako bi danas mogla da pomažem firmama upravo na ovu temu inovacija i njihove digitalne transformacije. Donelo mi je mnogo toga. Donelo mi je poznanstvo sa preduzetnicama, kako velikim, ja kažem, fabrikantkinjama, tako i onim srednjim i onim malim,
kao što sam i ja. Ja sam na mnogim projektima radila i radim i danas i to je zapravo velika radost i zadovoljstvo. Kada možete nešto da uradite za lokalnu zajednicu, za društvo, da ih unapredite i da utičete na promene. Bez obzira na pandemiju, ratove, sankcije i sve ostale krize koje su nas zadesile, u Srbiji je oduvek bilo teško biti preduzetnik. Ja sam u tim vodama već 18 godina i prosto više ne mogu da se verem koliko puta sam morala da uvedem neke promene, da izmislim neke inovacije, da se prestrojim u koraku, a sve da bih opstala na tržištu. Nadam se da sam u tome uspela, ali verujte mi, uvek za sve vreme, imajući u vidu da je svaka promena uvek dobrodošla, a posebno kada je jedini izlaz. Iako sam mnogo godina pre toga izveštavala i pratila sve laureate i dobitnice nagrade Cvet uspeha za ženu Zmaja, kada sam i sama to postala, bila sam jako iznenađena. Ova nagrada svrstala me u društvo uspešnih žena koje, bez obzira na to da li su vlasnici uspešnih malih ili velikih biznisa, sve imaju neku, da kažem, zajedničku crtu. Ona je naravno suprotna od onoga što je imala Ana Karenjina. Naše su sve sreće potpuno drugačije, ali zato su nam svi problemi veoma isti. Pandemija nas je naravno naterala da budemo inovativni u onom delu kojim se mi do sada nismo bavili, a to je recimo da osmislimo jedan potpuno nov preparat koji ljudi mogu kod kuće da koriste. Takođe, mi do sada smo naravno edukacije koje su deo našeg posla radili offline, jer radi se o dodiru, važno je da osetimo, radi se o osjećaju. I zaista sam se pitala kako mi to da prenesemo online, međutim, to smo stvarno uspešno radili i ja nisam ni verovala kako će to u stvari dobro da ide i koliko će ljudi da budu zainteresovani. Onoga momenta kada je meni uručena nagrada koja je u stvari jedno specijalno priznanje za podizanje vrednosti kvaliteta života kroz nagradu koja se zove Žena Zmaj, meni pokazala kako me ljudi vide. I ja stvarno na takav način o sebi nisam razmišljala, najmanje da će priznanje kroz takvo zvanje ili kroz takav naziv nagrade stići u moje ruke. Konkretno, kriza koja nas je zatekla pre tačno 2 godine, prevazišli smo je tako što smo otvorili laboratorije za etaloniranje i to je bio bukvalno period preokret u našoj firmi, da smo prosto mogli da funkcionišemo normalno, da zarađujemo, da imamo zaposlene i da ne osetimo na taj način krizu koja je bila. Za biznis je značilo prvenstveno zato što je firma postala vidljivija, ne samo za udruženje i za koleginice koje su jednostavno videli mene na samo toj pozornici, nego i shvatili su čime se mi bavimo, a i značila je lično meni. Meni je bila važna ta potvrda od koleginica koje su u branše, koje su ne tako slične sa mojom, ali su jednostavno to žene koje su dugi godina u biznisu, dokazane u biznisu i meni je bilo važno da su me one prepoznale. Jedino što je sigurno, to je promjena. Dakle, sigurno će sve da se menja i mi kao neko ko se bavi obrazovnim izdavaštvom, edukacijom, smo prepoznali na vreme tu neophodnost da se menjamo, da edukujemo, ali ne samo decu, nego i one koji edukuju decu. I to je u stvari nešto gdje smo možda uložili najviše napora kroz pre svega digitalne udžbenike, zatim edukaciju učitelja i nastavnika kako da oni postanu digitalni ili bar da kombinuju digitalno i štampano. To su veliki izazovi zato što naša deca imaju drugačije okruženje, komuniciraju na drugačiji način i ukoliko mi koji ne komuniciramo sa njima ne menjamo sebe, ne inoviramo sebe, mi gubimo kontakt sa njima. Ovo je ono što vas meri sa sebi ravnima, što je jako retko, sa različitima i to jeste nešto što je meni stvarno, meni je bilo važno zbog mene pre svega, a naravno da je prepoznato u okruženju kao ipak neki standard kvalitet. Sam naziv Mobilna sestra je inovativan i moja želja, moja misija i vizija celog tog biznisa je bila da naziv Mobilna sestra zameni nazive Terenska služba i patronaže, što mogu da kažem da sam negde i postigla. Ono što je još inovativno i što se meni desilo nakon ovog otvaranja, nakon dobijanja titule Žena Zmaj 2016. godine, je da su kolege prosto prepoznale
da medicinska sestra može da otvori samostalnu zdravstvenu ustanovu. Nagrada žena Cvet uspeha za ženu Zmaja daje zaista i samom dobitniku jednu hrabrost. Znate da ste sigurno u dobroj priči, jer poslovne žene prepoznaju gde je dobra poslovna priča, i to je zaista jedna velika promocija, jedna velika nagrada za trud i uspeh koji vi ulažete kroz godine karijere. Mi smo kao firma imali tu sreću da smo pre korone uveli jednu platformu, odnosno jednu aplikaciju B2B prodaje za inokupca. I to nam je jako pomoglo kada su nastupila krizna vremena u kojima smo imali brzu isporuku, znači brzo su oni poručivali, mi smo brzo isporučivali robu, i to nam je doprinalo da ne kaskamo, a da oni budu zadovoljni, a sami znate kako je bilo vreme pandemije i sa plaćanjem, tako da smo i to prevazišli sa tom aplikacijom. Nagrada kao nagrada uvek vas tera da budete bolji nego što ste bili u prethodnom periodu. Dovela je u moje poslovanje nove ljude, nove kontakte, nova saznanja, nove informacije, i uvek je lepo biti u okruženju uspešnih i dobrih ljudi. Mi smo generalno imali, da ne kažem, tu filozofiju da se obraćamo kupcima na neki drugi inovativan način. I upravo ta filozofija je nešto što je nama pomoglo u krizama, posebno sad tokom korone. To su društvene mreže. Mi smo i na početku, kako kažem, sagradili biznis na osnovu tog stava da je to najvažniji, da je to najvažniji kanal komunikacije s našim čitaocima, pošto se gotovo isključivo obraćamo tinejdžerima, ali tokom korone je to bilo posebno od pomoći. U poslednje vreme, od, da kažem, najvećeg značaja za nas bila mreža TikTok. Ono što je meni se čini bilo najvažnije je to kada sam tu nagradu predstavila svojim mladim čitaocima, zapravo čitateljkama. Negde sam im možda pokazala kako eto mogu da sanjaju i mogu da se nadaju možda nečem većem u kasnijem životu nego što u tom trenutku smatraju da im pripada ili da je moguće. Rezultati ovog projekta direktno doprinose sistemskom unapređenju ženskog inovacionog preduzetništva, utičući na povećanje svesti o važnosti i mogućnostima ženskog preduzetništva, kao i povećanje stepena informisanosti šire javnosti o merama podrške koje sprovodi Vlada Republike Srbije.